Naselje Jugovićevo dobio nove stanare. Ovo je veliki dan za pripadnike bezbednosnih snaga i njihovih porodica i pokazatelj koliko država brine o svojim građanima koji obavljaju težak i odgovoran posao, a do sada nisu rešili svoje stambeno pitanje. Nastavlja se ovaj uspešni niz zajedničke investicije Republike i grada na opremanju lokaliteta koji je ranije bio potpuno zapušten i neinteresantan sa najmodernijim i najopremljenijim uslovima za život za pripadnike službi bezbednosti, za pripadnike svih onih koji čuvaju i staraju se o sigurnosti svih naših građana i o sigurnosti naše države. Kao što uvek i kažem, ovo je i jedan vid znaka, odnosno jedan vid zahvalnosti svim pripadnicima i vojske i policije, bezbednosti informativne agencije, pravosudne straže, svih onih koji po svom poslu, pozivu mogu da konkurišu za ove stanove i zaista sam srećan i ponosan kako danas izgleda ovo naselje. Da kažem, ono što se grada tiče, grad je na ovom lokalitetu investirao 1.600.000.000 dinara. Sam nismo tražili ničiju pomoć, jer smo smatrali da je nama mesto da budemo solidarni sa svojim sugrađanima, sa svojom državom i da zajednički uradimo ovako lep projekat. Pripremili smo novi lokalitet za nove stanove, to je na Bulevaru Evrope, veoma atraktivna lokacija i nadam se da ćemo ovako uspešno sarađivati. Čestitam svima. Republika Srbija je ovim projektom mislila na pripadnike snaga bezbednosti kako bi stambenom podrškom ojačala ovaj sektor. Ovo je dan kada država Republika Srbija se zahvaljuje svima onima koji su u sektoru bezbednosti, onima koji svakog dana žrtvuju svoje živote i stavljaju svoj život na kocku. Stavljaju svoj posao ispred svojih porodica. Izuzetno sam srećna što je u kompletan projekat, što su uključeni i borci, i ratni vojni invalidi, i njihove porodice koji će i ovog puta dobiti takođe ključe od stana, konkretno do današnjih dana njih petero. I ja bih se samo pridružila čestitkama gradonačelnika i poželjala vam svima mnogo lepih, srećnih trenutaka. Svaki od ljudi koji dobiju stan je spreman da štiti svoju zemlju i svojim životom. I to ne smemo da zaboravimo, baš kao što to nije zaboravio predsednik Vučić kada je pokrenuo ovaj projekat. Kada je pokrenuo projekat koji treba da reši stambena pitanja, najvažnije pitanje, da reši pitanje gde će porodice ovih ljudi biti smeštene i da dobiju tu veliku sreću u svom životu. Projekat gradnje stanova za pripadnike snaga bezbednosti biće nastavljen i u narednom periodu, kako bi svi koji rade u policiji, vojsci i vojno-bezbednostnim agencijama mogli da reše jedno od najvažnijih životnih pitanja. U Novom Sadu smo do sada završili 1970 stanova. Na teritoriji cele Republike Srbije završili smo skoro 5000 stanova. U narednoj fazi ćemo u Novom Sadu graditi još 1500 stanova, u Beogradu još 3000 stanova i još više hiljada širom naše države. Ovaj projekat vredan je 1.600.000.000 dinara, a novi stanovi za bezbednjake biće izgrađeni u Novom Sadu na Bulevaru Evrope. Naselje Jugovićevo opremljeno je dečijim igralištima, a u planu je da ovaj deo grada dobije i školu i vrtići.